Ukoliko ste mladi, obrazovani, elokventni, znatiželjni i prijatnog izgleda, pronađite svoje mesto na medijskom nebu Srbije. Pošaljite kratku biografiju sa fotografijom na naš mail. Postanite novo lice Happy Televizije. Mi je danas časove 23 minuta, a mi upravo nastavljamo dalje. Kao što ste mogli da čujete, a sigurno sam i da vidite, sa nama su filmska glumačka ekipa ovoga jutra, gospođa Jelena Jovičić, ali i gospodin Rastko Janković. Dobro jutro, dobar dan i dobrodošli. Dobro jutro, dobar dan i bolje vas našli. Da, hvala vam. Očekivala sam da ćete negde kao svakako iskusni u svom poslu, mnogi kažu majstori svog zanata, ako se to uopšte može smatrati zanatom, da nastavite upravo ovu pesmu s kojom smo i počeli. To smo pustili kao nekakvu vrstu uvertire u čitav ovaj razgovor za koji ruku na srci nemamo mnogo vremena. Ali znamo o čemu govorimo, a kad vas, naši gledalci, vide u poslednjih nekoliko dana, znaju da je to jedan divan grupni zajednički projekat na kome radite, pa da li predano ili... Pa, mi uvijek radimo predano, da. Mislim, šta god da se radi, radi se ekstremno predano. Ja sam do te mere bila predana da sam došla sa mora u Beograd da snimim dve, tri strofice ili valjda dva, tri lajna i deo spota i da se vratim sutra na more. Tako, zar to nije predano? To je vrlo predano rad. Vrlo predano rad. Ili imate vi nečem da se pohvalite? Pa, da se pohvalimo. Pa prvo, ono što je najvažnije je da su ljudi, dopala im se ideja. To nas podsjeća na 1985. Mladen Popović i Dragoljub Bilić. I jedna dobra poruka. Poruka neka ljubavi, jedinstva i nekako jedinjenja. Ali, da, to jeste bilo nezgodno, ali ona... dogovoreno, sela u avion, došla, nije, ona kaže, snimila malo, snimila celu pesmu. Ne, nego on lajna da otpevam i to. Da, naravno, i lajna je, da, svoje delove, rečenice, i tako da je to bilo tako, nekako se skupili da... Da, a finalni proizvod, evo, imali smo prilike da vidimo. Pustit ćemo ga... Jeste, Hadži Aleksandar Đurović je radio to i svakamu čast i predan je i... I onda vi to imate i za YouTube, i za Instagram, pa sve i za TV, jel tako, sve različite su formati, pa da se to pripremi. I to nije, neki ljudi to rade vrlo brzo i vešto, a nekima treba vremena. Aleksandar je tu radio zaista vešto i... Ali mu je ipak trebalo vremena. Niko se nije žalio na svetlo, na kameru, i tako dalje, i na montažu. Sjajno. Sjajno. S obzirom na to da je u pitanju letnja pozornica na tvrđavi, da li to kod vas negde, da li ste nekada imali priliku da radite u takvoj atmosferi ili je ovo za vas nešto novo? Koliko je u stvari potrebno da, mislim, vi i onako znate da mi gledaoci ne znamo kako ste vi zamislili da to treba da izgleda. Tako da te neke sitne improvizacije koje se svakako dešavaju, koliko je to negde vama teže da sakrijete sami od sebe i svojih kolega nego od publike? Evo, mogu ja? Naravno. Što se tiče Niške pozornice letnje, ja sam, imam baš onako jednu paletu svojih osjećanja vezana kada u pitanju ta Niška pozornica, jer ja sam od malena odlazila na taj Niški festival, jer je neki naš prijatelj, rođak, nije ni važno, bio direktor tog festivala 20-ak godina i onda smo mi dobili karte kao deca. Sam svake godine išla i gledala sve filmove koje sam nikad pogledala sam baš na Niškom festivalu i nisam nikad upoznala nijednog glumca, ali meni to nije ni bio neki cilj. Meni je bio cilj da eto pogledam film, da se družim sa decom. Onda je nastupio sledeći period, faza mog života kada sam uradila filmove i moj prvi festival na kom sam se poklonila je Niški festival. Na sceni sam bila sa predivnim Batom Stojkovićem, sa Sergijem Trifunovićem i Nešom Milovanović za film Bure Barut. A onda sam posle, kada sam napravila svoj musical, mi smo nastupili na toj sceni, igrali smo s Pamelom Monty Python baš na sceni toj i ta publika u Nišu je posebna publika. Zaista, oni obožavaju glumce i to je zaista dokaz da je to glumački festival. To je naš festival, a izvinite sad što ovako kažem, ali to je zaista tako. Tako da mi ne možemo da se osetimo loše tamo, pa čak i ako dođe do neke improvizacije, ne znam čega, mi ćemo to pokriti, a publika će nam oprostiti jer jednostavno, mada improvizacija jeste deo našeg posla. Mi smo profesionalci, radimo sve kako treba, ali uvek volimo da dodamo neki, osetimo publiku, osetimo taj vibe, osetimo gde smo, ko smo, nanjušimo sve to, pa onda u skladu sa tim to i dajemo.
Da, svakako da ovakav odgovor nisam očekivala, ali čitav nekako vaš karijerni put prati upravo ovaj Niški filmski festival. Da li je kod vas situacija takva? Jeste, identično, identično. Sve je rekli, ja sam tu dobio svoju prvu nagradu u 1996. Je upoznao sve naše, da, za debitansko ostvarenje, za film Rođeni šutra, Raška Đurovića i upoznao neke starije kolege koji sad nisu među nama, ali sam puno od njih i čuo i naučio i družio se i svi smo gledali filmove, analizirali. Da, sad znam da kad smo mi bili mlađi, pa neki klinci su se tu motali, dolazili, gledali filmove, mnogi su postali glumci ili glumice i to je neverovatno. Čovjeku se to dopadne i tamo inače puno ljudi staje, to je nešto 3.500 ljudi i to jeste ono najdivnija publika, da kažem. Na Miću ja mogu da pomenem, za kraj nećemo otkrivati ko će pratiti i tako dalje, za samo zatvaranje, ali bit će Jelena Gavrilović, Jana Milić i Mina Lazarević. Njih tri, a ovde smo nas šestoro, koje ste imali priliku sad i da vidite, nadam se da ćemo... Ovi mali delovi što ste videli, to su neki minjoni po jedna rečenica, tako kao najava za sam festival. I šta bi bilo dobro, da. Eto, otvaranje će biti, opet da ne otkrivamo sve, ali imat ćemo i uživo prenos i bit ćemo tu, glumci pevaju, tu smo mi, Duda Bezuha, Bata Božanić, dobra ekipa, sviraju uživo. Ništa nemojte da brinete, mi faktički ništa nismo otkrili. Mi smo našim gledalcima otkrili da se Niški filmski festival održava od 26. avgusta do 1. septembra, da ćete vas dvoje, kao što ste i sada, biti tamo prisutni. Otkrili ste još tri imena, sve ostalo je faktor iznenađenja. Da, pa mislim, pretpostavljaju ljudi koji su gledali spot, da će i oni koji su u spotu, tu su Slobodan Stefanović. Pa ne znamo da poslednjeg trenutka. Da, to se nikad ne zna. To je tako kod nas umeti. Biće Slobodan Stefanović, Katarina Radivojić, Andrija Kuzmanović, Marija Veljković, Rastko i ja. Eto, to se prosto podrazumeva. Su pogledali spot. I bit će lepo to što smo mi pripremili. Mi smo dosta o tome razmišljali, je li tako, Rastko? I baš smo promišljali da to ne bude nešto tako da nam padne sve, nego baš ciljano sa nekom lepom porukom i nadam se da će to stići do publike i da će uživati. Hoće sigurno čim i publika sama stigne u Niš. Ono što negde uvek... pitanje, jeste da li se, koliko ćete vi biti raspoloženi da se družite sa samom publikom, upravo o toj deci o kojoj ste i sami govorili. Dakle, vi ste, Jelena, išli tamo da biste se družili sa decom, a opet gledali filmove koje ste svakako voleli i imali tu nekako ljubav prema tome. Da li sada se negde vraćate u to vreme kada vidite tu decu koja su, možda i ne znaju ko ste vi i koliki je vaš značaj u toj ulozi, ali prepoznaju vas? Pa kako ne, mislim, pogotovo što ja kapiram da ja nisam bila nešto u tom fazonu, da sad ja nešto jurim glumce, ja nisam nikad bila takva, ali znam da to jeste tako, da su tamo deca dođu i onda hoće da se slikaju, da uzme autogram, njima to znači, onda prošetaju tom Pobedinom ulicom, pa sad je to drugačije se zove, nije ni važno, pa onda tu i sretnu, to im je još lepše, kad ih sretnu nekom kafiću, pa vide, ne znam ja, to ima sve šmek. Taj festival je, mislim, ne znam koliko su ljudi svesni toga, to je jedan ozbiljan festival koji traje, ovo je 58. ili tako po redu, gde su dolazili velike svetske filmske zvezde od Richarda Bartona, Elizabeth Taylor, ne znam, mislim, Sophie Loren, ne, sad nisam sigurna u sve te podatke, ali hoću da kažem, ako je bio takav pre, recimo, 50 godina, nema razloga da sad ne bude i bolji. Znači, mi smo dužni tom festivalu da mu mi obezbedimo svojim prisustvom, profesionalizmom i uopšte predanošću i odanošću iz ljubavi prema ovom poslu, da taj festival traje, da ne gubi na kvalitetu i da poštuje publiku koja tu redovno zaista dolazi. Ja se sećam, gledala sam Mi nismo anđeli premijeru pod kišobranom. Padala je kiša i počeli su ljudi da odlaze koji nemaju kišobran. Mi koji smo poneli kišobran smo gledali prognozom, mi smo otvorili kišobran, do kraja filma smo ga gledali. To se dešava i na drugim festivalima. Bila sam prisutna i prošle godine na nekom drugom festivalu gde smo pod kišobranom gledali. Znači, ljubitelji filma ostaju ili glumaca ili svega toga zašto smo se mi trudili, to je njihovo poštovanje ukazano nama. Prema tome, nema razloga da mi kao kolege i glumci zbog nekih ličnih, ne znam ni ja, pogleda, nema pomena, ne nađemo neko generalno mišljenje o svemu tome koje neće ugroziti kvalitet tog festivala. Tačka. Tako je. Koliko se u stvari u ovoj temi negde uopšte ne govori? Da nekako...
stiče se utisak da glumci sami o sebi kvare utisak. Upravo tim sujetnim ponašanjima koje saista ne priliče prvo jednoj sceni, a onda i poslu kojim se bavite. Ima li toga? Definitivno, većina glumaca nije. Ne razmišlja tako. Moram odmah to da kažem. U odbranu. Postoji poneko ko nešto drugačije misli ili hoće da napakosti, na primjer, ili i tako dalje. Ali mi ne damo to, prosto ne damo. Sad, ono što je važno je da su svi, naravno, pozvani. Naravno, neki snimaju, neki ne mogu, neki hoće, neki ne mogu, šta god. Ali to jeste, kako je rekli, naš festival, odnosno umetničkih ostvarenja, glumci koji su imali prilike da snime film ili da učestvuju, da imaju ulogu, srednju, veliku, malu, kako god da je nazovemo, glavnu ili sporednu, sve jedno je, konkurišu za nagradu. Mi ćemo imati sjajan tročlani žiri, koji vam naravno ja neću sad otkriti iz poštovanja prema njima, da bi ljudi makar u miru mogli da dođu, ali to je odnos. Naš odnos se vidi i vidjet će se i na sceni i kroz ovu numeru i da nije to tek tako. Ali svake godine uglavnom se trudimo svi, da kogod može, ako je glumac, da peva. Da ne budu samo, bilo i bendova i Frajle su bili jedne godine, pa ne znam. I Nebojša Dugalić je nam izašao s gitarom, otpao nekoliko pesama, to je bilo dobro isto. Tako da, različito je to svake godine kako se... I naravno da su sredstva vrlo važne. Znači, tu je grad Niš koji pomaže, Ministarstvo kulture, Udruženje filmskih glumaca Srbije. Tako da, to funkcioniše. Samo tako može. Naravno da bi bilo sjajno da imamo veći budžet. I volili bismo da dovedemo i nekog glumca ili glumicu. Naprimjer, de la France. Ili, na primjer, od nekud, koje negde... Pa da, bilo bi dobro da postoji uvek jedna ličnost koja će biti predstavljena festivalu i koja će biti tu dovedena da prosto upriliči još, bude taj kao trešnjica, jel? Kao što su nekad radili, to je potpuno normalno. Tako je, to je tako bilo. I to rade svuda u svetu, ja ne vidim razlog da to ne bi bilo i ovde, ali za sve to treba normalno i finansijska podrška i ovom prilikom i zbog toga, eto, pozivamo sve oni koji to prepoznaju, da misle da mi govorimo ispravne stvari, da nam pomognu, odnosno da pomognu festivalima pre svega, a najvažniji festival nas glumaca, to je Niški festival, da pomognu Niškom festivalu. Svakako. Da li je upravo to ono što negde glumcima najviše nedostaje u današnje vreme? Osim što vidimo da ne manjka međusobne kolegijalne podrške, da li vam je potrebna podrška ljudi koji možda ne razumeju se u kakvim se vi negde u situacijama možete naći kao profesija koja... u smislu nije vaš rad konstantan, zavisi svakako od projekata, od zahteva, sad što god. Ja je sad više i izmišljam. Pa bilo bi jako lepo, mislim, mi jako dobro znamo da mi od našeg zarade ne možemo da preživimo, tako da moramo da radimo još neke dodatne poslove sa strane, što naravno ljudi ni ne znaju, prosto tako to deluje kao sve leko glamur i nema pojma neke fine stvari, a u suštini mi živimo sasvim jedan običan život i isto se dovijamo kao i svi ostali, uvek nam zapali tih, svi smo mađioničari, šta znam, tako da bilo bi lepo, naročito treba ukazati na to da postoje ljudi koji nisu za stalno zaposleni nigde, nego su ili na određenom vremenu, ili čak ne zaposleni, nego rade tako kampanjski sa projekta na projekat. Tako da zamislite to, mislim, gde tu posle penzija, treba sam da uplaćuješ sebi doprinose i sve to, tako da bi baš bilo lepo kada bi država uložila još više u kulturu. Da, ulaže se dosta u stvarno. Da, ulaže se, ali ja mislim da to nikad nije dovoljno. Nikad nije dovoljno. Da, uvek treba ulagati, jer mislim, u šta ćeš ako nećeš u kulturu? Kultura, to si ti i to je tako, mislim. Da ne bude samo posle da se desi da se više ulaže u nekulturu nego u kulturu, zato kažem, u kulturu uvek više, prosto da, eto, Vi ste ozbiljne poruke poslali odavde, ne samo po pitanju Niškog festivala, mislim generalno i životnog standarda, ali ja sam očigledno potpuno nesvesna otvorila očigledno baš bitne teme, tako da mogla bi da se tim temama bavimo i generalno namenski njima, a sada nam negde preostaje, meni barem, da pozovem sve naše gledalce da vam se pridruže ispred scene, do duše za scenu samo odabrani, na Niškom filmskom festivalu, koji će trajati pa sve do 1. septembra, počev od 26. avgusta, letnje pozornice u Tvrđevi, a vama bih se zahvalila što ste bili naši gosti. Hvala vama i samo da kažem da će nagradu Pavle Vujisić dobiti Mirjana Karanović ove godine, koja je sa njimi snimala i radila i tako dalje, da je to onako bit će dirljivo i želim da joj čestitam još jednom, jer su glumci to dodelili njoj. I Slavko Štimac će imati promociju, odnosno svog filma i monografiju
pošto je prošlogodišnji dobitnik Pavle Vujisić nagrade. Divno. I nagrada i monografija otišla u pravom pravcu, tako da... Jeste, i Slavko će biti u Nišu i to je to. Da, dobro, hvala vam u svakom slučaju što ste i te informacije podelili sa nama. Dobro, to je lepo, to treba da se zna. Vidimo se na festivalu, a mi ćemo samo još jednom za kraj pogledati čitav spot, pošto smo ga malo pre prekinuli. A, dobro, važi. Hvala vam.